Udruženje kulinara, amatera i negovalaca starih običaja organizovali su proteklog vikenda na Sunčanom jezeru u Mužlji druženje, sportske aktivnosti i degustaciju kulinarskih specijaliteta. Ovo je bila deveta po redu manifestacija Mužljansko leto. Prvi dan je jako lep, ja mislim sutra će biti lep. Pa tako, ujutru 7 sati već smo obavili jednu dužnost. Znači, od 7 do 10 su deca, već bilo je takmičenje dece u ribolovu. Sad se završava u pikadu i bacanje od tih kugli, štalini, ne znam nija. I u 15 sati će početi takmičenje u kuvanju riblje čorbe. A u međuvremenu ovdje ima svakak vrsti što se tiče gastronomije. Ko dođe, znači, može da proba više vrste jela. Cilj ovak manifestacije, da što više ljudi iz urbanih sredina da izmamimo ovdje, da dođu, da se druže ovdje jedno dva dana i da budu zadovoljni. Mužlja nekada kao samostalno naselje, nastanjeno mađarskim življem, a danas deo Zrenjanina neguje stare pastirske običaje, tako da na zabavi nije izostao ni čobanski paprikaš od ovčijeg mesa, na što su meštani naročito ponosni. Kako lepo miriše iz ova kazana, šta smo majstore danas kuvali? To je ovčiji paprikaš. Ovčiji paprikaš se može praviti na dva načina. Da se prvo prži meso ili prvo da se kuva. Ovo je ovaj drugi način koji se kuva više na ovom podneblju. Koji je malo, možda malo gušći, malo se više osjeti ukus ovčijeg mesa i ukus ostalih začina koji se stavljaju. Vidim da je kazan bio pun, a sada je i maltene prazan. Vole ljudi da jedu ovakve specijalitete? Ljudi to jako vole, sad je otišlo već za sat i po vremena, skoro dva kazana. Znači, to je jelo koje je zdravo, koji se ne sprema svaki dan. A ili ima neki posebni začin na koje treba staviti? Nema, to ide crni luk, beli luk, so, možda malo bibera, malo da je tek malo ljuta i naravno ovčije meso. Do sada nijedno mužljansko leto nije prošlo bez langoš testa. Ima neki poseban recept za langoš? Dobra volja samo. Dobra volja i testo dobro da se izradi i ništa više. To je kiselo testo, da kažemo domaćicama. Da, to je kiselo testo, to mlaka voda, kvasac, so i malo šećer i malo ulja i to je to. Dobro testo da se izradi. Evo, vidite kako je lepo. Odlično. Evo, ko sundjer. Tako je. Onda ga pečemo u vrelom ulju. U vrelom ulju se peče. Evo, to je ispečen langoš, to je ostalo, već smo tri puta pravili testa, sad je malo zatišje, a kad bude naval onda... Prošle godine skoro 500 komada smo ispekli i onda nam nestalo brašna, uveć u 9 sati pa smo stali, jer nismo imali brašna, ali mogli bi još više. Langoš može da se jede i slan i sladak, da je? Da, mi sad nudimo beli luk sa uljem, pa pavlaka, pa so, trapist, sir, eurokrem, ko šta želi, nek izvoli. Dragi moji, meni ništa drugo ne preostaje nego da vas punog stomaka i dobrom raspoloženju pozdravim sa devetog mužljanskog leta i da vas pozovem da sljedeće godine zajedno sa Avnom proslavite 10. jubilarno mužljansko leto. Evo sad ovde je jedan divan orkestar koji želi da vas pozdravi i ja da vas zamolim, može jedna pesma za mene specijalno za kraj? Može specijalno za kraj. Neću vam zaboraviti, sljedeće godine vam platim, sigurno. Svaki čas, ni mi ne zaboravljamo. Ajmo, majstore. Hvala lepo, prijatno. Si osoňol, si dala ke mono, poď pa nič, čo ja čigám.